a pogotovo one što bi se reklo trećeg doba, jeste Balo Lišo. Večeras za ples Balo Lišos i za fantastičnu muziku se pobrinuo upravo ovaj orkestar. I kao što možete da čujete, veče je započelo, parovi su spremni za ples, a mi ćemo pogledati kako se to zabavlja upravo ta treća generacija, koja čini mi se da je na prostoru Balkana pomalo zaboravljena. Na ovim igrankama, osim što možete da plešete, da se zabavljate, možete i da uživate u odličnom ukusu italijanske paste. I upravo taj 3 u 1 primerila je i moja prijateljica Dima. Koji se obeležavaju na nivou grada, pa evo i večeras je tako.